Dragi svi, zdravo. Evo nas opet na našem video kanalu Vera u život. Danas ćemo popričati o jednom novom imunomodulatoru koji budi kod svih nas izuzetno veliku nadu i veru da je moguć lek koji mnogima može da pomogne. Kako ovima koji su u akutnoj fazi, tako i ovima koji su u fazi remisije, to je u stanju remisije, jer znate kako, klasična medicina kaže da je relaps kod onkoloških bolesnika kad su u stanju remisije veoma moguć posle nekog određenog vremena. Normalno oni vam neće dati odgovor šta uraditi kada je to u pitanju, jer oni se bave samo posledicom, ja vidim, ja napadam. A kada ih pitate, dobro, šta ja da uradim da do toga ne bi došlo, to je da se ne desi relaps, dobit ćete jedan fair i pošten odgovor, vidi, mi to ne znamo. Ako je činjenica da svako na ovoj planeti ima u sebi tumorsku ćeliju, zašto smo vi i ja oboleli, a oni nisu, šta je to što njih čuva? Samo njihov imunitet. No, da se vratimo sad priči o imunitetu, o imunomodulatoru, u ovom slučaju o LDN-u, low dose naltrexonu. Naltrexon se koristi već 40 godina u medicini za blokiranje receptora endorfina. Endorfin je jedan od najvažnijih hormona u našem telu koji je odgovoran za funkcionisanje našeg tela, ne samo kao hormon sreće, već kao jedan od ključnih hormona koji reguliše mnoge metaboličke tokove u našem telu, a posebno je vezan za regulisanje imunog sistema, a verovali ili ne, čak utiče i na tumorsku ćeliju. Da bih vam ovo što je god moguće bolje preneo, sad ću malo da se poštapam, pa da to fino i lepo vama prenesem. Endorfin je prirodna supstanca u našem telu, čak i izraz endorfin potiče od reči endogeni morfin, što znači da ga telo samo proizvodi, to nije isto kao i eksterni opoidi koji se unose u naše telo sa strane. Da budemo precizniji, OGF ili opoid growth factor ili opoidni faktor rasta se proizvodi u našem telu. I on je ključan za regulaciju deobe ćelije i sada dolazimo do onog ključnog momenta, on takođe može da utiče i na tumorsku ćeliju, to jest da kod nje izazove apoptozu, programiranu ćelijsku smrt. To je ono što tumorska ćelija nema i to je ono što nas negde najviše plaši i brine i to je ono što nas ubija, jer se ona sumanuto deli dok nas jednostavno ne pojede. Ali da vam objasnim kako to otprilike radi. Normalno sve to možete da pročitate na našim stranicama, posebno, molim vas, posebno obratite pažnju na jedan videoklip koji se nalazi na našim stranicama, to je jedan naučni videoklip koji smo mi za vas preveli, imate titl dole za one koji ne znaju engleski, da biste bolje razumeli šta i kako se dešava kada uzimamo LDN naltrexon u niskim dozama. Ukratko, kada mi uzmemo LDN, znači naltrexon u niskim dozama, to znači od 3 do 4,5 mg, evo šta se dešava. On blokira receptor endorfina na svakoj ćeliji, pa i tumorskoj ćeliji. Normalno, ćelija u panici, njoj je potreban endorfin da bi mogla normalno da funkcioniše, pravi novi receptor, on opet zablokira, pa onda opet napravi novi receptor, on zablokira i tako u krug. Telo dobije informaciju da nema endorfina i tad se budi naš endokrini sistem i krene da ga proizvodi i luči. U ovom slučaju reče hipofizi i oslezini koji krenu da proizvode endorfin. Endorfin je u telu, receptori su tu, ali su blokirani i šta se dešava? Pošto je, kad se uzima u tako niskim dozama, njegova karenca, to jest koliko ostaje u našem telu, otprilike 2,5 do 3 sata, on kad izađe iz našeg tela, dođe do naglog busta endorfina. Kako u ćelijama imunog sistema, pa ih ojača i proizvede mnogo više, tako i kod tumorske ćelije. Ono što je primećeno, kada dođe do naglog busta endorfina u tumorsku ćeliju, on može da izazove apoptozu ili programiranu ćelijsku smrt. To je ono što je lepa i dobra novost za nas. LDN je priča koja je relativno nova u svetu medicine i negde je aktualna unazad 7 do 10 godina.
mi smo se sreli sa tim i sve češće se srećemo i na ovim našim prostorima sa pacijentima koji ga koriste. U osnovu, poz naše savjetovalište je prošlo nekoliko hiljada pacijenata i već imamo poprilično pozitivne rezultate kada je u pitanju LDN. Ja ga lično koristim već više od 12 meseci, izuzetno dobro se osjećam. Znate i ono, koga zmija ujede, taj se i guje plaši. No, da se mi vratimo endorfinu. Ono što je primećeno kada je naltrekson u pitanju, po onome što se piše i može pročitati u svetskoj literaturi, normalno u ovom slučaju pričamo o naučnim radovima naučnih institucija, to je da je primećeno da on može da izazove pad tumorske mase kod pojedinih pacijenata 40, 50, eventualno 60%. Nigde nismo naletili da može da dođe do totalnog nestanka tumorske mase. Ali, ono što je činjenica, kada dođe do nekog pada tumorske mase, onda se dešava da ona čak i ne raste. Ili ti u prevodu tumor je uveden u neku hronično stanje. Po nama čini nam se barem da je to negde želja klasične medicine, ako bi mogla da dovede tumorsku bolest, onkološku bolest u neku hroničnu bolest, znači da je to ono od čega bolimo, ali nas neće ubiti. Da se može držati pod kontrolom lekovima. Tako da je ovo nešto o čemu biste stvarno, ali stvarno trebali veoma, veoma ozbiljno da razmislite, posebno pacijenti koji su u remisiji. Jer mi je ovo možda način da regulaciju našeg imunog sistema sprečimo relaps bolesti, to je da se ona nama vrati. Sad, normalno kao i svaki lek i on možda ima neke nuspojave, ja ću vam ispričati o dve koje su po meni interesantne i treba da obratite pažnju. Prva je da kod 20% pacijenata on zna da izazove insomniju, nesanicu, koja zna da traje od 5 do 10 dana. Ja lično sam bio nesrećnik pa bio u onoj grupi od 20% pacijenata i patio sam od nesanice, trajala jedno 6 do 7 dana. Posle toga se sve to normalizovalo i sada spavam veoma dobro. I ono što sam primetio, kad se probudim izjutre, osjećam se mnogo bolje, imam malo više energije i ne znam, svežije se osjećam. Druga nuspojava o kojoj treba apsolutno da razmislite, a to je, pogotovo pacijenti koji imaju bolove, to je što on, kada blokira receptor endorfina, tada telo, to je ćelije, ne mogu da koriste analgetike, znači ne možemo da blokiramo bol, da li su analgetici ili u pitanju kanabis, i to je sad ona druga loša strana naltreksona. Zašto? Znate, kad vas nešto boli, teško je boriti se protiv bolesti. Lako je ovako pričati, ali kad nešto boli, onda je to veliki problem. I sad je tu ona večita dilema, šta uraditi? Kad te boli, teško ti da se boriš. Ako ne koristiš LDN, onda su mnogo manje šanse da deluješ na tumorsku masu. Ovde nisam pametan ni šta da mislim, ni šta da kažem. Jednostavno, svako od nas mora da donese svoju sopstvenu odluku šta tu uraditi i kako dejstvovati. Ima još par nekih veoma interesantnih stvari vezanih za LDN, koje bih rado da podelim sa vama. Kud on reguliše imuni status organizma, ono što je primećeno, on je pokazao neviđeno dobre rezultate kod mnogih autoimunih oboljenja, kao recimo što su alergije, Hashimoto. Ja mogu da vam ispričam da moj otac koji boli od miastenije gravis, evo već skoro 12 meseci koristi LDN i on je smanjio za preko 80%, čini mi se, upotrebu kortikosteroida i nema probleme. Tako da je to još jedna od stvari koja možda potvrđuje onu priču da LDN svojim dejstvom na endokrini sistem, to jest na endorfin u našem telu, reguliše na neki način naš imunni sistem ili u prevodu bavi se možda uzrokom pada našeg imuniteta i nastankom bolesti. Sve ovo što sam vam ispričao možete normalno pročitati na stranicama našeg sajta Vera u život. Ukoliko imate neka dodatna pitanja ili vam nešto nije jasno, telefon imate, pozovite nas, sve što znamo mi, znaćete i vi normalno. Budite hrabri, čitajte, edukujte se dobro, veoma dobro razmisliti, toplo vam savjetujem da apsolutno nabavite
L-den i da ga koristite. Za razliku od imunofana, o kome smo već pričali, koji je po nama najbolja suportivna terapija koja postoji na ovoj planeti, ali nažalost imunofan ne deluje na tumorsku masu, ovo deluje na tumorsku masu. Nisu kontraindikovani jedan drugome, možete ih paralelno koristiti. Jedino što po nama čini nam se LDN-u treba malo više vremena da dejstvuje. Vi znate onu priču, najvjerojatnije mnogi od vas su i koristili imunofan, da već posle 4. 5. aplikacije imunofana vi se osjećate mnogo, mnogo bolje. Kod LDN-a treba malo više vremena, ali budimo realni. I bolest se u nama godinama stvarila, nije se desila preko noći. Doziranje endorfina, naltreksona, LDN-a, to je negde veoma bitno da vam napomenem. LDN se po pravilu uzima pred spavanje, ne posle 23 časa, jer mu je karenca 2,5 do 3 sata, znači to je period u kom se on metaboliše i izlazi iz našeg tela, i to je otprilike u praskozori kada se po prirodi stvari budi naš endokrini sistem i krene da luči onaj endorfin o kome smo pričali i onda dođe do tog naglog busta endorfina u našem telu. Eto toliko od nas kada je ova priča o imunomodulatorima u pitanju. Nadam se da vam je interesantno, pročitajte, edukujte se, zovite nas, tu smo uvek za vas, sve što znamo mi znaćete vi. Normalno pratite i dalje naš video kanal Vera u život, pričat ćemo o novim i drugim stvarima koje mogu svima vama, a i nama da budu interesantni. Sve najbolje, živeli i srećno, vaša Vera u život.